Ćao. Ćao, da se ne... Sjeti, da se smaša. Nije se da se ne vidimo. Ćao. Dobro, evo, da kažem, nije loše. Zdravo, druže, mi se, ja mislim, najčešće vidimo. Ove devojčice sve redom. Isto će da bude. To je tvoje iznenađenje. Da se pojavlja iznenada i rešava stvar. Ćao, ćao. Raj za koji bi se tebi. Ma neće mi da dođe na zmi zljeva. Stvarno? Da. Ćao. Ma ne znamo Slavica gde je. Ja sam se prva prijavila. Gde ste? Da. Ja mislim, nisu se uopšte promenili. Ne. Pa stvarno koliko ono iz srednje škole, ajde ovako iz daleka se gleda. Kao i uvek, jel da? Da, da. Da bi bebe bez mene, šta biste bez mene? Propali. Evo. Pa, načisto, ćao. Pa gde si bre? Ćao, druže. Vidio je moja lepotica. Evo, ovo, drile. Evo, ti, di. Učekila sam s prve dve. E pa, zato što nismo došli prvi, ti tvoje drugarice. Nije došla sam ja. Ti tvoje drugarice. Čekaj sam je 15 minuta ispred zgrade, da znaš. Da znam i ja čekam 15 minuta ispred zgrade. Sad će jedan Vladu profesora i... A šta? Sad će da nas pita Vlada nešto. Ne, ćao. Imate na nas opravdano. Kultura. Ćao. Ja hodim. Da smo zaslužili jednu Nobelovu nagradu za deficit druže menadžere. Čekaj. Da, Danice. Kako ste, gospodine? Kako ste, baš mi dalje, a? Da, da, da. E. Evo mi je čuka. Pa normalno, pa čekaj mi se. Ti debeli. Znači, što si na mesu, ti idemo u hil i što... Da snimaš sad? Znači, mnogo si nenormalno. Znači, ne budemo kola voda. Da. O, drima desno, zdravo. Ćao. Što je despot? Bilja, despot, da. Ovo su despot. Ima te moj. Dobro, dobro. Mislim, ako pokrenemo tu priču. Nisam ni probao. Druže, ti će. Nisam ni probao. Borimo se. Borimo se, koji su? Dobro, možda bi lakše. Ti mi dobro? Čekaj, ovdje ovamo, ovdje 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 Čelaru. Pročuo se, a? Bez dozvola. Pa vidi, ajde, imat ćemo temu i to da... Si od tebe nisam vidio. Na televiziji? A, ne, pa promašio sam vreme. Gde si drugarica? Daniela. Ne znam da li imaš beneficirije, da, staš. Mogu što snimu. A? Ej, izviti se, ajde. Šta se nosi u goste? Šta se nosi da se vidi blagostanje? Evo, profesor, da snimimo i vas. A juče su imali dojavu za... Dobrodošli. Kako je? Odlično. Ovo je naša. A se niko nije javljeno na telefon, pa je propala dojava. Bura. Imao već vatrna krštenja i tako da. Neko sad, još da... Pao si ispit, položio si ispit, još neko kolegi... E, jesam, jesam. Znači, kao šta ću ti sad?
Bez snimka ništa. Čuo sam tu priču. Za malo. O, vidi ga profesor matematike. Šta radiš, profesor fizike? Evo, snimam. Ivane, makni. Ovo je kamera. Samo da završim snimanje. Vidite da si ti našla. Ovo je Goca. E, pa mi se sve izvijekali. Inspektor. Nisi se dobio informaciju kako se javio sam čovjek. Volim mi telefon da se dobro. Opet se šetaš s ovom čovjek. Jeliju. Dobro žive. Jove, evo ga stupaju. Njega nisam vidio 100 godina. Beže bi u kinu. Beže bi u kinu pričku matru. Ne, ovo nisam rekao. 100 godina ga nisam vidio. Majke, dobro. Ti vidio si te za pravo. Ne, evo, sve isti styling. Kuću mu usta. Mi smo na pumpu, to moramo biti. Treća si bio ili četvrta? Ne, druga, ali da ne brenje nazva. Moje vreme je stiglo. Treba vrednovati u sebe i u pitanju. Gospodine predsjedniče, ja sam ovom radim profesionalac. Pristalično. Prvi zaključak. Ko je dao ovom rekaški tribunal treba da procesira? To je za više zadatke iz matematike. To se sad radi na trećoj godini fakulteta. Katastrofa. Ja mogu da uđem gdje kod. I vrata su mi otvorena. A što? Nisi znao da je Tomić iznad tebe. Nisam znao. Među tam snava i jade, vidim svoje srce da čezne i pati i rane kad dođu i suze zakrvave. Ja ništa od toga više neću znati. Živeli generacijo, živeli 90 godina! Treći put može. Jače, jače, lasko, lasko.
vam se javim, zato što mislim da je dobar trenutak za jedan presek stanja. Imamo, proslavili smo 30 godina mature i još malo pa imamo 50 godina, ali tako? Tu smo negde na pola veka. Ja sam pre možda 10 godina rešila da starim unazad, u stvari možda je bolje sad da počnem starim unazad, da bi posle tamo do 100 imala nulu i onda možemo da se pozdravljamo. Moram s vama da podelim nešto, a to je, Drilo me ubacio u organizaciju, nije znao s kim ima posla, znači ja teško sebe organizujem, a kamoli vas, ali mi je bilo drago kad sam skupljala ljude i kad sam ih zvala, da vidim koliko smo ostali bliski. Znači, zaista se ništa nije promenilo, moje odeljenje posebno, 4.1, svi smo tu, niko se nije svađao, niko se nije mirio. Kad se vidimo posle mnogo godina, bukvalno nastavljamo tamo gde smo stali, je li tako? Na među dok snava i jade, vidim svoje srce da čezne i pati, i rane kad dođu, i suze zakrvave. Ja ništa od toga više neću znati. Živeli generacijo, živeli 90-ci!
ostaću sloboda. Ostaću sloboda. Thank you.